39 radova je stiglo, ovaj, ne samo iz Pirota, stigli su radovi iz Beograda, Niša, Knjaževca, Jagodine. Mi smo u žiriju prevashodno se bazirali na te estetske kriterijume prilikom vrednovanja, odnosno na način oblikovanja sižeja, na strukturiranju sadržaja, na oblikovanje rečenica, jednom rečju na sam stil ovaj, pisanja. Naravno, cenili smo i objektivnost, odnosno originalnost i mislim da smo u tom smislu radili dobar posao. Naravno, bilo je zadovoljstvo čitati radove. Neki su bili esejističkog tipa, neki su bili ovako više umetnički, poetski nadahnuti, bilo je i pesama. Tako da smo, ja mislim, ovim našim konkursom još jednom pokazali da deca ovaj, znaju pravu vrednost Ivandrića za celokupnu našu književnost i umetnost generalno.